Kako se ranije lečila stoka kad se poboli nešto? Pa davu injekcije, onda kad dobije u ime oni davu injekcije, kako se zoveš onaj u ime, upala u ime. A ste imali neki Nosi. narodni lek, na primjer neke trave da ste im davali? Ne, injekcije, jer moji bili sin veterinar. Dobro, i muž mi voleo, on išao ovako da teli krave, nije kakva struka, ali razumeo se i šal. A možda Traže ga u ranije sin. misli, ja sam Ali to idem gledala. Mnogo ranije, ide. kad Drago, pre nego što je Arce krenuo da... Ranije to je bilo. A krave kad dobije upalu u ime, ja pozovem sina da on dođe do dejnik nije. Unuk mi smo bili u sena, ajde ja ti pričam. Bili smo u sena, unuk mi bil Male su, kaj te veliki. Ono sad, krava se otelila. Ono zel te le u krilo i namestil ga i dojga. On je navodan. On je njeg interesio i on završi nekcu školu. A prvo svekar mi u Beograd bil na fakultet veterinarstva. I tam je radeo i mal neki profesori. Toliko su ga voleli ti profesori. Oni su vršali za mleko, za lebo, no to ranije tako je bilo. I onda on toga moga sina tam upiše u veterinari i tako je. A kako se, jeste vi iz ovog sela? Preko brda tam. Kako se zove to selo, odakle ste vi? Jakovac. A jesi se sećate kako se živelo kad ste vi bili dete? Ja obedno se živelo, znaš kako. Bili smo u školu, idemo, djaci pa kad pođemo, majka mi kaže, ajde, kad dođeš iz školu, zima ima ti kopanje na njivu. Da kopaš, a ja ti pričam seljanski. I I idem tako i ja, treba. i kad posle bude nedelja, subota, znaš, idemo s ovce, s krave, idemo. Nije imalo kao sad, da se kao deca što se hrane. Misli, kako mi mama spremi na njivu ponese, to i se ide. Šta i malo ranije. Ali ranije se bolje živjelo ne sad. I tako i. I majka, imala sam majku, otac mi bili so. On imao fijaker, konji vozil, ne imalo kola. On vozil lekarja, doktori, sudije, po sela ga vozili. On vozi, pa ga snimili bio se u fijaker, teral konja. A muž mi bil, on trgoval. Krave ide, kupuje krave, prodava. Volel to i, a i bil solar. Ovo je bila ovde radionica, imala momci ovde. Posle, veliki porez od Manu, a i Manu čuvali smo dete, ono, poljoprivredu, ja čuvam dete, unuka. Za vreme rata, ja sam te bili za vreme rata i partizani i draženci i sve, ja to je pamtim šta je bilo. Ali možete da mi ispričate? Pa, moj otac je bio, volel, išao je i sa partizani i sa draženi. I onda, da ti kažem i to je, moj brat rođeni iz Nehoticu ubije iz Knjaževac jednoga, iz Nehoticu. I će da ga uopse. Moj tata otide kod Dražu Mihajlovića, ono su sarađivali moj tata mnogo. I zamoli ga, nemoj, molim to iz Nehotice. I on ga, nije ga uopsio, brata mi. E, posle partizani su dodili, noću dode partizani. Kod nas sarađuvali. Moja majka, samo dođu partizani i narede da umesiš toliko i toliko leba. Ona meši po do 13 leba. Oni dođu, natovare se, otidu. A danju Dražinci dode. Danju Dražinci i oni ubivali danju, a partizani noć ubiju. I jednu noć, eto, ako se sećate, Minić, partizan,
Mojine su bili kući tu, ja sam bila tu i sama. I on dođe, Minić, baš Minić. I kaže, na vrata ovako, na kvaku tam, mlati, i kaže, Žiko, Žiko, otvori, ja sam Alija, ne stoji, tata mi se zvao Žika. Ja stanem pred isporest i samo se dvesem. I ne smem da otvorim, a sneg uopće. Ništa. On iću, kaže, kaže, pa si otoše, pa pojdoše, tako je dole, pa u prozor sa snegu u prozor. Vrliše se. I kad projdoše tri noći, on dođe, opet taj Minić. I mi mu pričamo, on kaže, u pravu si bila što nisi otvorila. Sarađuvali su svi. Mm-hmm. Eto, patila sam i Dražinci, tata mi bil kmet u opštinu, a on da je došao u podne, ovije Dražinci, i pitaju za mog tatu, kažem, nema ga tu. On u opštinu, a nije, on bil u drugu sobu spavao. Šta ću, a to je bilo baš kod Petrovden. Dobro, veli, idemo, mi veli da ga potražimo i ako ga ne nađemo, da dođe ovdje u četiri oka da ga da. Dobro, reko. I ja brzo stitem pa kažem na tatu, on pobegne i malo jedan, kao reka, potok, u žito legne, pa pobegne. Uh-huh. Oni dođeš opet. Kaže, nema ga, reko, koji ovdje ga nema, nema ga kući, ne znam. I to sam patila. I jedan put na Sveti Đorđu, ja došli partizani isto, pa puno Avlija. A tata ne znam gdje je bila, mama mi je otišla i ona pobegla. A ja sam bila na groblje i ja pođem da vidim, ono Sojineći gore, na breg, Sunečko gore. Ja pođem, stoji čovjek. Ja šta ću da radim? Pojdo ja, ali vidim ja, on pušku lako potrži. Ja uze pa se vrati nazad. Mnogo sam strava patila dok sam bila. Kad pogledaš kako bilo za sve vreme je rat. I drugo ne znam što. A sećate posle kad je bilo oslobođenje? Oslobođenje znam i to je, znam i kad je baš počela rat. Moj ujka rođen je bil na granicu, graničar. I mi ga s majkom ispraćamo gore na brdo i tako i razgovaramo kod sebe i ono puče top. I on kaže, e, gotovo, razmiri se. O, i to je pamti me. Razmiri se, jedno stvarno se razmirio kad, u Beograd. Mm-hmm. Kad, i kad se oslobodilo, znam, sve pamtim. Ali pamtite kad su došli Rusi? Pamtim. Došli pa traže, traže kod mojega tatu jaja. A on kaže, imam puno jaja, ali mi žena mi je tu i ne mogu da ga otvorim. E oni i tam rusti kako odgovaro, ali pametni je došli. On kaže, imam puno jaja, ali baba mi ne je tu i ne mogu da. Oni voleli rakiju mnogo. Onda i mala vojska kad se baš razmirilo. Pa puna Avlija biše vojska. Baš kad se razmirilo, i moja majka i se pere onaj veš. Ali ima jedan ciganin, baš znam, Ališa se zvao. Ona im prepra najveš, ali sramota, grozaju od cigani. On ujutru ruze, pa pere onoj. A nije vojnici, ali Ališa, ako se razmiri, sad se radimo. Momentalno ujutru puće top, a osade mu onaj veš. Ne, ni oprano, ništa mi pobjegaše. No, a oni pošli, pa kobajagi, ono se biše proleti Bragovesti. Zumbul razmetala, naša vojska odlazi, pa će idu u Bugarsko. Dete mrsko, to će da izuče moj stomak. Kada ti idu kod Bugari. Naša vojska, to je priča. Kad se vraćaju, ono sneg, pada, oni samo šlip, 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 šlip. Poput idu, kako, onako sramatili se, nema ništa. I posle, koji u ropstvo, koji odašli i sve. To je znam da vreme rata. A drugo ne znam, ko će me pituješ. A za vreme rata se nije išlo u školu? Pa nije.
A koje ste dane praznovali da se nije radilo? Praznici? Pa Blagovesti, Sveti Lazar, onda još ima praznici, Petrovden, Sveti Ilija, Sveti Ranđel, najviše se stavili onda do dušnik, Sveti Ranđel se praznuje. A se radilo tad nekad nešto posebno? Ne. Možda spremiš lep ručak, da ručaš i taj se na taj praznik. Ono mislim na običaj. Na običaj za Đurđevdan, recimo. Ja sam slušala. Da, doći ću do toga, da. I Đurđevdan, Sveti Đorđe. Šta se radilo na Đurđevdan? Šta žene rade kad pletu venac? Aha, žene, idemo na reku, ja sam išla. Pletemo venci, da lako venac za ovce, pa se da nosi ujutru, rano se ide, pa se pljiskamo sa venci u vodu i posle se vodi tamo i za ovce se stavi onaj venac na zve, pa se posle muzu stavlja se neja vazan trentolije. Omeši se pogača ovako, ali ovde šuplja. I tu i prznjeg prodi onoj mleko onoj. Tako je bilo. Česalj stave, babe stare. Česalj onda brdo još nastavlju ovako sve. Ovde, a ovde onaj kružić da leba. I tu i prolazi onoj mleko i tako je. A ujutru, kad bude na Đurđe, ono se rano jagnje za kolje i onda se peče. A šta se radi sa tom pogačom, ta okrugla? Pa daje se novce. Razlomi se najlebat pa dodeš novce pomalo. Da su mlečne. A kad vi to zovete pogača ili kravaj? Pa kao kravaj. Šupljota je kao. Da, radi običaj, to je bilo ranije. Pa se brala nekakva trava debeljača za taj venac, pa se sjeća onaj srdodupac, trnja, pa ono je sveća natura, tu ih napravi se kao kapija i prode ovce, tu i prose, ovako, prolaze. Tako je bilo. I tako je drugo. Ne, možete, možete, to sam sad sledeće htjela. A Božić, kako ste slavili, kako vi kažete, Božić? Božić. I slavimo Božić 3 dana. Badnji dan, ide se za badnjak, pa se omesi ovaj kravaj, ajde se ljačti. Tako. Kravaj, onaj kujdonel badnjak, on kaže dobro jutro, i dadeš mu badnjak malo orasi, pa se stavi slama pod sto, pa tu oresi, pa pilići, teki, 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 teki. Nastavlja se. I položajnik koji dođe, ono mu se dade nešto, ili peškir, ili paral, bilo šta, položajnik. Na badnjina. A šta on mora da radi kad uđe u kuću? Uđe kad ima vatra, pa prekrsti nođe, pa kaže ovaj Bože, Gospode, ovako mesa u pepelu me. Da se rodi žito, da se ima dečica, pilići, pare najviše, deca najviše, tako se sve broga se ja. A što prekrsti noge? Pa je tako i, ne znam, prekrsti nođe i sedne pred šporec, onda je i tako i položajnik. Zove se položajnik. A posle, kad bude 2 dana Božić, prvi dan, drugi dan se ujutru stane, najslama što je bila pod jasal, ona se iznese jutru, rano, i pali se pod drvlja tamo. Sve se pali. Znaš ti ta značka? A je li ima nešto da se priča kad se pali ta slava? Pa podpalite, rodit, podpalite. Podpalite, rodit, jeste. Tako je bilo. Nema problema, sve što znaš, ja baš to sve ne znam. Ja sam se učila od uvijek. Pa ti si se učila, ja znam sve. Ja znam i ovaj, baba Milica i moja mati, one sestre. Pa kad se Vule rodi, ona, veli, to će sa babu Miru, moja mati da bude, baba Milica. Bože, svi su sve djece na babu Miru, to će moje djece.
A se mesila za Božić neka, neki kao kravaj da se stavljali unutra, pa su... Da, da, ona je sretna pogača. Stavlja se para najpre, pa onda se stavlja pasulj, to je ovca. Pa se stavlja bob, to je konj. Kukuruz, pšenica, valjda i za krave ne znam pobeć onaj. I to se sve nas zabava, da i kuj najde ne se pretiču decala. Za paru se najviše pretiče. I kuj najde, on srećan. I posle taj para se zabode negde u neku rupu, da si sedi taj para. A on ih vole, razlome cele pogačku. Ona taj, kao povojnica u zovu toj pogaču. Jer nije česnica? Ne, ne, povojnica. Ne znam. A i mesilo se za Božićice, on je krevajici, se mesili, pa koji dođe dete koji bilo suneš mu, dodeš mu krevajici. Ali onak se napravi na vrgulću. Šta je to? Pa kako se ti kao... Kao osmica. Kao osmica, da. Aha. A negde i kao golub, če ja kao uzem pa onda uzem kao golub. Je ga ovako mislim, eto, kao golub. Pa se onda za Uskrs farbaju jaja. Slušam. Ne slušaš? Jaja se farbaju, pa ko ti dođe da daš mu jaje. A vi zovete peraške ili? Peraške. I jaje, seljačke. A kako ste pravile peraške? Kako ih farbamo? Pa u farbu kupimo farbu. E negde kad ima kukurek, ono to ima onaj tipsa, mleč. Ali ja u farbu sam obarbala sad i lepe mi se obarbala. I u lukovinje. U lukovinje najbolje, nema da prdeo. Što se lepo kuvaju u lukovinje, ovoj crni luk. Tako se obarbala. I tako. A su bili ste neke običaje, ste pravili još neke kravaje, neke ili tako pogače za Uskrs? Pa pravili za bome. Za Uskrs napravimo pogaču, masna volionija na kravajci. Omesim taze i spremi se lepo ručak. Ima se... Premaže se žumance, tam pa si izbocka. Aha, izbocka. On nije kravajci. Sa drenom, jel da? Premaže sa žumanice, pa se premaže i tako je. Pa dođe u kući, tako ti da ti dadem kravaj. A i seče se kolač onda? Seče se i kolač. Uz ručak. Sam tu kurs prve pomoći, je to kod mene u Pirotu, jer ušte ne mogu sada da skontam dalje. Ovde sam bila van. Ali čini mi se da su bili neki kursevi prve pomoći, znam da su išle žene, pa pošumljavanje borića, eto i to možeš da... Pa išli da bome, pa bilo 8. marta žene, na 8. marta žene nosile kao izložbu u dom, koja je ko uradila lepo ćilimi, šta bilo, nosi se. To se radi, a na 1. maj isto izlaze tamo na brdo ide, nose, lepo tam se provode, nose doručak, nose spreme lepo tam i pravi se. Prvi maj slavili lepo. A ne imalo jedno vreme, ne smo imali televizor, a u Zadru imalo televizor dole. Pa idemo u Zadru dole, ne, si ti dodila snoško, ne si bila. Jao, puna zadruga, pa nema koji poproti da on sedne, a koji on stoji i gledamo. I ovaj naš deda Mita vam prvi kupio radio. I kaže on, mi idemo kod nje da gledamo, on kaže, ovo se samo sluša, a će da vidite drugi put, će da iskoči ono da vidite čoveka. No to je televizor, taj starac. I da stvarno. Posle kada je televizor, mi si kući se imao, ali noj, sve večera imamo u Zadru da gledamo televizor.
Eto, bilo je primitivno, a svi se pozivaju na to da je bilo lepši život. Da. A ne znam, ne umem to da bi. Jao, bilo lepši život, znaš kako smo mi radili, pa idemo na žetvu noću, žnjemo noću, pa idemo, kad dune vetar, vezuje se onaj snopje, pa posle kad se požnje, nose tovari, doteruje se kući, pa dojde vršalica, pa baš na Svetiliju došla vršalica, tu je u našu aliju, da vršena se pokvari vršalica. A treba da pravim kolači. A vršalica u aliju, pokvari se. Pa sve to da Svetiliju mi da sredimo i da se požnji i da se uvrše i onda bilo nisu imali dušeci, nisu imali ujekreti slamarice, no istresemo slamu, pa idemo pooperemo slamarice, pa sa slamu napunimo slamaricu. Ne imalo kosme. To je bilo, pa se i brale grsnice, konoplje. Mm-hmm. Pa idemo tam u, na negdje na onaj most tamo, topimo mm-hmm. grsnice i kad padne kiša, zagrmi noć, idemo tam, pa izvadimo napolje iz reku, pa sutra dan idemo pa topimo. A kako ste, a možete mi ispričati to sve od kad uberete grsnice, šta se sve radi posle? Kad udaramo grsnice, ono, ovako. Uh-huh. Jednu godinu stigle, kiša pada, mm-hmm. ja u najveće. Evo, kad ih ubereš, šta radiš prvo, pa posle do tog udaranja? Ja znam kao dete, moj mamu sam... Prvo se beru, ima ne odvesovce belke, prvo ne stignu gore. Pa posla neja crnke, to je što za usaga spavljaju. One se oberu, te ja crnke. Pa se onda ovako stalaže da pregoruju i posla se obuvaju da se uzne seme i teraš ju u reku da ih natopiš. I kad stignu posle, opereš, urediš, suša se, pa se posle natrli to ovako. Uh-huh. Trli to. Trese da se i dobiješ kućina. Uh-huh. I to je se radilo, to je sam radila. Ja. A svako je imao svoje mesto na reci gdje je mogao da, da topi? Nije, kuj gdje je imao. Neki je radil, neki je teral u tim opniki, gdje. Kuj gdje je imalo, topilo tam po klisuru. Ja sam i u tim op terala. Ideš, ali kad je kiša, moraš digdeći i odnese voda. Digde mm-hmm. izvučeš iz vodu. Pa sutra dan kad mane kiša, da je opet topiš. Uh-huh. I tako. I posle se isto i kukuruz se sadilo. Sadi se kukuruz, ali nije imalo traktor, nego krave. S krave idemo i muž oreja, ja puštam onaj kukuruz ovak u brzu. E, posle on poklapa, ja idem sa nogu, gazim, sadim pasulje ovako. Kroknem. Ovako idem ovak pa krokne, pa puštim pasulje. Uh-huh. Pa opet pa, tako je pasulje postane. Tako se sve robotilo. Seljaci. Pa dobro, tako ste živjeli. Tako je, ali i malo sve, pa malo pasulje. Po dva, tri džaka odvijem, ima pasulja, sad ga kupujemo, nema. Ne o rusaka, nema sarađa, nema. I radilo se, a pa eto, i konoplje to. Osuši se, pa posle na sunce se isturi da se napeče, pa posle treć na onoj trlicu. Uh-huh. Mlaciš, mlaciš. E, posle, ima saberu se vlačilke, žene. Uh-huh. Navlače, ali to se najbolje jer čak spremi. Po 10 žene, kako sve, to se spremi. Sve od sorte jelo. I to se i vlačila vona i kućina, saberali se sve, to je bilo tako. A sad to i nema. Uh-huh. Ali ranije to je bilo tako. A šta je to bilo najbolji ručak? Šta ste, na primjer, spremali? Pa, za kolješe lpile, pa napravi se sarma, čorba, napravi se gibanica seljačka. Ne imalo kava da se pije. Mm-hmm. Ne imalo kava da se pije. Bolje. Ne, ne se znalo za kava. Bolje što nije bilo.
To si je održala, ma daj, 10 kafe popiti. Ona, ja ne pijem toliko, mnogo pojedno popijem. Ona popije, pojena, vi koka. A tako je navika. I gorku pijeo je, muživ, gorku se piju kafe. Ja ne mogu gorku, ja popijem slatku. I vnuk mi i vnuka, vnuće obe da pijemo mi slatku, a sin i sna gorku. A ovi ja, muževe, kad dođu, sa, kakvu kavu pijete? Skuvaj gorku. Vaši. A šta ste pili kad nije bilo kakao? Je li bilo neko slično nešto da se kuvalo? Kakao. Kakao bi imao kakao. To je više, nije bila divka. I divka i kakao. Ako, ako, treba, treba. Bojim se ja ni ne znam šta sve treba da pitam. Ne, ne, u redu. Čoveku stane pamet, mislim, možda što kakao. Kakao, ja znam kakao. I kad sam se zaposlila... I malo, ali malo davno... Bila je ta divka od raži ili ječma. Aha, kad nema ono se raž, melje para od raž. I... Ne znam koliko da ćem to boli. Živna je žena, ja se topim dok je sliš. Blago tvojima što te imaju. A se sjećate kako se ranije gledalo vreme, kako, kad će da se menja, kad će kiša da pada, kad će sneg? Pa jeste. Kako ste gledali to? Pa kad je obročno, vidiš, kiša će pada. Ja sam jedan put kopala, ajde, sad ću ti pričam. Kopala sam da rukom, a sad si još konovi, ima se. I dugačka mi njiva udjavala. I ja ću da, a vidim oblak veliki. I hoću ja da isteram onaj red, pa ću si idem kući. Mija i Milinka se otoše gore po onaj put. A ja ću si idem, isto ja red, ali ja kad pođo, kad me uvati kiša, kad me uvati kiša, do kožu me je natopila. Pa srnem kod Sveti Livan, gde ono ide vodan iz put. A ovo rekao, gde će me zatrpa, ja iskočim u nama drva, ono samo šip, šip, asfala, nema da. I dođem kući, sve mokra. I rekao, ovaj kad vidiš oblak, da se bežiš kući. I kad grmi, da se bežiš. To je strašno, ovaj od oblaka. Ja vidiš tiša, beži kući. A se čuvao neki dan od groma? Nije kod mene, ali čule li beš jedan podinulišt od groba, tam iz jako... Ne, ali bilo neki dan da se ne radi, da se zaštiti... Aj, ima, ima onaj vrtaloma. Aha. Vrtaloma od groba. To je težak praznik. Da se ništa ne radi. A južice, verižice? I južice, verižice. To sam čula, ja sam mnogo toga naučila. I poštujem kad pogledam kalendar. A ovo je od zmijeve, ja se, od Sveti Lazar da ne radiš i na Sveti Todor, i od zmije to je. A brca si im deli u oči. To sam čula. I šta se radi na taj dan, kako se to... Da ne radiš ništa. Ne, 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 nego kao, ili ima nešto da radite, da se zaštitite od zmija? Da se skupljaju ljudi, ne, da idu devojke kroz selo, nešto? Ne, ne, nego samo sam čula, ja taj praznijem, čula sam da to je... Samo ne idu se... polje i ne rade što se tiče tehnike, vožnje, traktora i to. Inače, bukvalno ovako neka ceremonija oko toga ne. A samo da paziš, ali to sam čula, kad radiš, brcaš im u oči. Ali ja ovo reto nisam vidjela, ali imam i sirće i gustje, neke rešte, ona mora da i jure, ne samo uopšte vidjela, imam i sirće 10, imam i te gustje. Ne sam ni ja, ali ne kažu to da mi sirće ne bežu. Pa ja nemam i sirće. A se sjećate možda ranije da je bila nekad hajka na Vuka? Pa bilo, bilo, bilo na Vuka. Pa a, kad ga, sad... a kad ga ulove, šta, jel ga donesu u selo? Ubiju ga, pa proza selo ga nose i onda daruju što su ubili, nose davu darove. Koji pare, koji bilo ko, što je, jel on setnik. A kako oni pronesu tog Vuka? Pronesu ga, mora, kako ono je pronesu ga proza selo.
I mečku, ajde to da ti kažem, i mečku su vodili prozosolo. Vodeju i stano pred kapiju da i deruješ. I za te momentku bilo. I to je bilo. Pa onda bilo, ajde, davno ne bilo, da nosili one luli, ovako, na glavu one lulice, bombone. I ja i moj brat uzmemo jaja, ukradnemo od tate moje. Pa da demo jaja, da kupimo lulice. To je bilo, deca smo bili. I to se nosilo. Pa prodili katrandije, katran kola proter. Pa prodavu katran kad se daje lekovic. I to je no, prozasalo bilo za vreme. Sad nema li to igra, nije bilo, znam. Pa brdari. Brdari prolaze, brdari jedan da je kod nas da spava večerom. Nema gde da spava, ja opodarče me primite. Mi ga primimo, on spava, ali celu noć ga straga, morate ga neće. Mi kažemo, nećemo ti ništa, bre. Brda prodavaju, pa se kupuje, pa se onda tkalo, seljaci mi smo tkali tkanje, tili mi se tkali, tkalo se, nekoga šajek za mužje, prave pantalone, pa od kućina se prela kućina, pa se naprave za mužje, za uprave, da se izače gače, ne imalo, a sad ovo je radničko delo, iskočilo pa kupuju radničko delo, pre ne imalo. Kad sam ja došla, maša krva mi, napravila suknju prtenu u kaner, pa me milo, milo prtena suknja. Ne, ne imalo. I ja kad smo se mi ženili, da mi je neki nešto dal, samo vlaše sam dobila. To je bilo za vremena. Neko ti ništa, neka osak davu pare i kapotine. Samo neke vlaše smo mi dobivali. A morala i, kako vi kažete, mlade vesta? Bila sam mlada nevesta. Aha. I to je mi muž bil, imala... Mlada nevesta. Mlada nevesta. Ali tako i ti. A muž mi bil u vojsku, pa bili slikare danes knjaževac, pa zajedno bili drugari. I onda, ono se tega i nešto mlada nevesta vozile u Fiću. A on, na muža mi taj drugari došli vozil me, ja sam mu na kola mlada nevesta. Bila. Pa vsi jakeri na svatbu, pa onda peštiri se navežu na konji, a vam na fijaker, ja ti limi, ono se nastavlja sve tam. Pa svatovi u svatbu, pa ja kad mi se ženili, onaj sin, volku trubu sam kupila za peštiri, pa samo se ču peštiri i dao se. Na svatje, dve svat. A ovdje se prištije, prištije, to je lepo bilo. Ali morala je mlada nevesta da, da daruje? Darovala sam. Sve krvu, sve kra, sve darovala. Spremano i na familiju se davalo. Da, da, to je bilo, ja sam to čak da. Aha, i posle i sina kad sam ženila, ja sam darovala. Sve, celu noć mi, celu noć mi i lozanka bila. Pravimo spisak i koga zoveš na svakoga košulja, čarape, šta bilo. I sve to delimo. I posle kada idemo na venčanje u Minikevo, mi opet čini, ovaj, muž mi kupi jednu kutiju, ne, čarape sam ušte. I donesemo da, i ste vana Ristina da je mi da doma od svatbu imala drago oko za prešu, no bili šator ovde svatba. Rekao, ništa se ne sviđa, sve je spremeno. Na spisak sve napisano i tako se deruvala. I na krštanje kad sam krštevala, deruvala sam. A sad ne. I sve. A kako ide kad, od kad krenu po mladu? Ko sve ide po mladu? Pa idu dosta. Idu za mladu pa traže. Pa dođu, pa se pazare za mladu. Izvede u dever i sad se pazare za koliko pare. Ide malo, ako nema pare, ne damo ti mlada nevesu. Zajbav. I potako je sve bilo. I onda je kupe? Kupe, da zezim pare i onda predam mlada nevesu.
i dobije peškir, bever, veliki peškirić. Stoji za mladenest. Pa kum, pa sarođa, pa se sve to davalo darove za kuma, za sarođu, vojvoda, bever. Sve to se daruvalo. Pa ja sam 10 kilima dala na svadbu. Koji na vojvodu, koji na kuma, koji na starođu, koji na sve to se davala, na prijatelji. Tako je bilo. A sad ovo je bolje, pare si da dupa si kupuje koji kvoč. To je najbolje. A kako posle svadba izgleda? Posle? Veselje. Hm? Kako veselje posle ide? Slavno. Ovo veselje ide, mi smo pravili od neke svadbu. I drugi dan, sve se pozvala familija, pa torte sve prave od kuću, mi smo tražili za dve žene, a gde pravile se kod nas torte. A i to se za drugi dan torte, pa drugu večer opet svadba. Veselo. Kad za nje se spremu sarme, sarme ne bila skupa, čorba bila, čorba. Ali sarme i pečenje, piće, pa ne imalo zamrzivači. Mi smo kupili meso mledeno, pa razneso se po frižederi na jedno mesto, prepolovili meso, to tam ostavila je kažena u frižederi, posle pola gada, pa pola sam. To je bilo i bit će. Tako je bilo. A na sve imaš zamrzivač, pa staviš dva zamrzivača, ima. A pre ne imalo, samo frižider. A muzika kako bude? O, muzika bila, ja ne znam, muzika, pa dva dana muzika. Mi smo dva dana pravili svadbu, ona mi zna iz Aleksandar Ljubić. I u jednu nedelju smo pravili u Aleksandrovac i mlade nesto doveli. U drugu nedelju ovde smo pravili, pa to je bilo. Lepo bilo, nam šator veliki. I ovdje pred bunar, narod koliko hoćeš. I lijepo bilo. A vi kad ste se udavali? Ja, pa i ja kad sam se udavala. Ne mrzim da ti iznesem slike da vidiš što imam slike mlade nebesa. Da sam gubim. Isto i mi, ali malo manje. Kad mislim, lepše bilo. Ali... Tako je, drugo sad ne znam. Pa dobro, dosta smo se ispričale, sad treba. Pa da.